96% od moje konačne presude da napadim. Zvala sam ljude i rekla sam im. Pite me su stigli spiskovi, nisu. Međutim, iz Čačka spiskovi stigli 15. Zovem stečajnog upravnika, toliko. Ja treba ja, sa mojim milion, prosto, naprosto, nebitno koliko je, da primim 45.000. To pitanje... Jer mi to treba. Ne treba, sam. To je posebno pitanje. Pa ko je tu kriv? Šta mi se? A niko žene nije izveo na ulicu. Sam. Da ometa sve. Sam je u Kajrunu, jer ja pozivam nekoga da dođe. Ne, mi smo se samo da se žene organizuju. Pošto žene ne žena mnogo ne radi, žene nema gdje da se skupe. Mi nismo metali ni sud, ni tvoju kancelariju, ni Banovu, ni Čolovu, niti ulicu, niti ništa. Izvini, molim te. I hoću da dobijem, znači nijednu presudu nema. Nikad me nisi pozvala da mi kažeš. Davala sam pare kad god su trebale. Davala sam za razbor 50 evra. Nađi mi presudu, daj mi presudu. Kaži, slobodno, pa neka me snimi ko hoće. Zašto? Davali smo da pišete Trasburu. Jas. Ništa nisam dobila. Nikakav odgovor. Bilo je apsolutno vama objašnjeno zašto taj novac ide. Jer znate da je više od 2000 dinara, tada više od 20 eura koštalo da se samo preuzme potvrda iz Narodne banke Srbije da se vi nalazite na računu kao izvršni poverilac. Za izvršenje. Jeste to znali? U Domu omladine juče je održan sastanak bivših radnika modne konfekcije Rudnik i njihovih pravnih zastupnika. Već 12 godina radnici ove fabrike čekaju isplatu potraživanja po presudi. Prema rečima njihovih pravnih zastupnika, isplate na osnovu pravosnažnih i izvršnih sudskih presuda neće biti isplaćene u punom obliku, a advokati očekuju isplatu u roku od mesec dana. Kostića, koji je bivši radnik konfekcije Rudnik, koliko godina ste radnik? Radili 19 godina. Mislim, 19 godina smo radili. Da. Koliko imate i radnog staža u konfekciji Rudnik? Da. Nastupio je stečaj i vi sad ste trenutno bez posla. Da. Da li ste uspeli da nađete neki posao? Da li radite nešto? Pa, snađemo se nešto. Ali ovo dok čekamo da naplate, ja mislim da ćemo mi pola da poumiremo, to nema šanse. Koliko već dugo čekate? Preko 12 godina? Pa preko 12 godina, tačno. Ali presudu smo dobili baš tačno pre 2 godine iz Čačka. Da. Ali još uvek vam ništa nije isplaćeno? Pa ne, nije. Sad smo se i sastali povodom toga. Mada je neki stečajni upravnik u Čačku rekao da to neće imati, ne znam ni kako sad će to se isplatiti. Da opet mora se čekati 2 godine. Neće biti puna suma. Koliko za ostalih plata vama duguje? U mene je iznos bio 380.000, tako je sud udelio. Koliko? Bez kamete. Pa to je 33, ja su bile 33 plate. Da li bi vam značio ovaj novac? Pa svi čekaju za šta će biti, ne znamo sad. Zašto i da ostane, to je naš novac, zasluži. Sastanak u Domu omladine pravnih zastupnika i bivših radnika konfekcije Rudnik. Anđela Stanišić je jedan od tri advokata. Anđela, dokle se stiglo sa isplatom za ostalih zarada? Pa recimo do samog kraja se stiglo. Da je počela isplata za taj takozvani treći isplatni red. To znači da je stečajni postupak pri kraju, da je oformljena stečajna masa, da ja sad ne bih objašnjavala ko spada od različitih poverilaca u prvi, ko u drugi, uglavnom po sudskim presudama, jer su za ostale zarade ženama u nekom periodu od tih 6 meseci koliko je dugovano, te su zarade isplaćene. Ovo je isplata na osnovu pravosnažnih i izvršnih sudskih presuda, ta drama traje od 2001. godine. Izvršenje je započeto 2013. ili 2014. godine, verujte da je to sad naravno obustavilo se, iako su žene, sve žene dobile to neko pravo. I nakon toga se vodio poseban spor u izvršnom postupku pred sudom u Gornjem Milanovcu. Konačno je modna konfekcija otišla u stečaj. Prodato je sve što je moglo da se proda. Odmah da razjasnim što se tiče fabrike u Aranđelovcu, to je jedno pitanje, sad je to možda mala digresija. Ta fabrika je bila opterećena hipotekom prvog reda banke po kreditu koji je uzet pre
nego što su žene uopšte prestale da obavljaju delatnost. Govorim žene, bilo je tu i muškaraca koji su zaposleni, uglavnom je to bila ženska fabrika. I iz tog razloga banka kao poverilac prvog reda je imala prvenstvo naplate i to nema nikakve veze sa stečajnom masom, naravno, u ovom smislu. E sada, mi ne znamo koja su sredstva preostala za treći isplatni red, one neće biti isplaćene u punom obimu, a koliko će to biti, to će na kraju ih obavestiti stečajni poverenik. Mi smo pre nedelju dana kontaktirali ponovo sa njim, naravno, pre ovog sastanka i naravno tu informaciju ćemo dobiti. Da li je tačno da je nekoliko radnica već naplatilo ta zaostala dugovanja kada su plate u pitanju? Verujte da ne znam, više ništa, obzirom kako se loše vodio taj stečajni postupak, veoma loše, jer ja vidim da pojedine žene su nezadovoljne da navodno nisu bile na tom spisku. Ja želim da napomenem samo i sledeće, da smo mi, žene nisu znale za pokretanje stečaja, mi faktički nismo imali posebna ovlašćenja za to, ali kada smo saznali da je otvoren stečajni postupak koji ima rok prijavljivanja od nekih 60 dana, ne nekih nego 60 dana, mi smo otišli u Gornji Milanovac, na revers kao punomoćnici u tom postupku podigli kompletnu dokumentaciju i za tu kompletnu dokumentaciju sačinili stečajne prijave. Po tim stečajnim prijavama ide naplata. Sada se pojavljuju neke žene, ne nisu to neke žene, žene koje mi znamo i za koje znamo da imaju pravo, koje se ne nalaze na tom spisku. To je stvar koja meni ni mojim kolegama apsolutno nije jasna. To je isto, to je takođe znak da se taj stečaj, mi nismo imali ni dobru komunikaciju, stečajni upravnik se nije javljao, iako je to njegova obaveza. Znate, nekada se žene bune, zamislite vi kada bi one mene sve kontaktirale svakoga dana. Mi advokati imamo normalno i svoje suđenje i svoje obaveze i opšte je poznato da mi ne možemo stalno se javljati na telefon. Ali stečajni upravnik je u obavezi da se svakome od stečajnih poverilaca javi, i stečajnih dužnika i stečajnih poverilaca. Mi sa njim nismo mogli da ostvarimo nikakvu komunikaciju, osim da direktno odlazimo u Gornji Milanovac ili Čačak. Vidjet ćemo o čemu se radi, mi smo u obavezi da proverimo za te žene za koje nije donet zaključak, a da li je nekome od njih isplaćeno, to zaista ne znam. I u kom vremenskom roku očekujete da će to biti? Pa znate šta, ako je već počelo, ja očekujem za mesec dana da to bude okončeno.